Danas spremamo piletinu u tahini sosu. Ovo jelo je nastalo po principu iskoristi sve iz frižidera bez da izađeš iz prodavnice i spremila sam ga jedan dan u toku pauze na poslu u trajanju od pola sata i mi smo se toliko raspametili da sam ja morala ovo što pre da snimim i da podelim sa vama jer smo ga ponovili jedno 3 puta sigurno. Piletinu smo, kao što ste vidjeli, već iseckali na kockice i sada ćemo je začiniti. Što se tiče začina, ja koristim so biber, beli luk u prahu i limunsku travu. Nije obavezno, ali koristite začine koje vi najviše volite. Dodajemo malo soli, zatim biber, beli luk u sve. I meni se limunska trava super uklopila u ovom receptu, ali kao što rekoh nije obavezno. Ja sam je kupila u Lidlu. To ćemo sad sve izmešati. Tako. Ovdje ćemo sada dodati 1 kašiku supenu gustina. I to ćemo sve lepo izmešati, a potom meso ide na prženje. Good enough. Odmah ćemo pripremiti umak, odnosno sos za piletinu. Treba će nam tahini, soja sos, sok od limuna i 1 kašika gustina. Ja sam tahini sos kupila u Lidlu i on u sebi već sadrži med. Ukoliko koristite običan tahini, dodajte 1 kašiku tahinija, 1 kašiku meda. Dodajemo prvo 1 kašiku tahinija. Zatim dodajemo 2 kašike soja sosa. Potom malo limunovog soka. Isto otprilike 1 kašika. To ćemo malo izmešati. Možda bolje žicom. I na kraju dodajemo 1 kašiku gustina. A pošto je ovo dosta gusto, odmah dodajem malo vode da ovo umutim. Naknadno, ukoliko bude potrebe, u tiganju ćemo dodati još malo vode. I sad ovo samo treba umutiti da se razbije u grudvice, da postane kompaktna smesa. Može još malko vode. To je otprilike neka konzistencija sosa koja nam je potrebna. Tako. Tahini je inače puter od susama koji se često koristi u istočnjačkim i mediteranskim kuhinjama i meni je baš zanimljiv jer daje onako baš cool neki šmek jelima. Možete ga napraviti i sami kod kuće. Ako vas to interesuje, možemo snimiti u nekom od narednih videa. Ja ću ovo jelo servirati sa rižom, tako da sam je odmah stavila da se kuva. Prelazimo na pečenje piletine. U tiganj dodajem ulje. Potrebno je da se ulje jako dobro zagreje pre nego što dodate meso. Ukoliko želite da vam piletina bude onako hrskava s polja, da ima onu koricu, a mekana iznutra, ne da se ukuva onako i da bude skroz bela. Tako da sačekajte da se ulje jako dobro zagreje pre nego što dodate meso. So hot. Sad kad nam se ulje dobro zagrejalo, dodajemo piletinu u tiganj. Vidite kako se lepo ovako zapeče. Obožavam. Sad kad nam je piletina dobila ovako zlatnu boju sa svih strana, sklonit ću je s ringle i smanjiti temperaturu ringle. Preko ćemo preliti sos od tahinija. Daj mi je špatula.
To ćemo sve izmešati i vraćamo na ringlu. I mešam dok se ovaj sos ne zgusne, a pošto se baš brzo zgušnjava, dodat ćemo još malo vode. Možda još malo. Ja volim kad ima dosta ovog sosa. Što se mene tiče, to je to. Piletina je spremna. Riža nam se također skuvala, a ja sam je spremila klot, sada ću je samo začiniti sa malo soli, pošto je piletina u sosu zvezda ovog recepta. Znači samo malo posoliti, promešati i to je to. Ukoliko vam se dopadaju moji recepti, obavezno lajkujte ovaj video i pretplatite se na moj kanal kako ne biste propustili neki naredni klip. Kao što ste vidjeli, ja sam jelo servirala sa još malo svežeg vlašca od gore. Pošto smo mi doručkovali pre 10 minuta, ja stvarno nemam mesta u stomaku da još i ovo probam na kameri, ali ukoliko vam činjenica da smo mi ovo pravili 3 puta od prethodnih 7 dana nije dovoljan dokaz koliko je dobro, ja stvarno ne znam da šta više tražite od mene. To bi bilo sve u ovoj epizodi. Obavezno probajte ovo jelo i pišite mi vaše utiske u komentarima. Svako dobro i vidimo se uskoro. Bye!